pa svim ljudi, evo nas ponovo u The Full Wolf Gamer i danas javljamo tačno tu. I da, idemo. Znači ništa nisam radio. Ok, ovdje mi je ulaz, ovako, sad mi treba ovdje koliko? 3, 4, 5, šta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, aha, ok. Sada i ovdje. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 1, 2, 3. Ok, evo ga, kuća, gotovo. Nije ni dopala. Sorry, tek sam jedan deo uradio kuće. Ostalo mi je još puno. Sada trebam da postavljamo ovako sve blokove. Ok, to ćemo da uradimo tako što ćemo da pretvorimo ovako. 48, naravno da neće biti dovoljno. Stvari, ja sam u Minecraftu položio za građevinskog inženjera. Ja ovako ga radim. Tako, imam 2 ruke. Kako sam dobar. Toliko sam dobar da mi je porasla još jedna ruka. Što je sve lupeta. Ok. Nije. Možda i baciš više. Čisto da ne bude ovako. Tako. Ok, ovo izgleda lepo, posebno uz ovu teksturu. Ok. Sada popunimo. Ovako i neću imati dovoljno. Šta sam ja uradio? Ok. Sada ćemo i ovo ovako da popunimo. Ok. Poraslo mi drvo. Jedna ostala i još nisu porasla, ali nema veze. Ok, ovo baš dobro izgleda. Da, ima tu jedna soba, tu jedna i tako. Ok, da. O, koliko mladica. Mini drca. Ok. Uzet ćemo i ovo tu drvo. Ok. Hoću kasnije da uzmem već jedno.
u 11. Tako ti treba krava lupa. Ok. Sada gledamo malo ovog mesa. 1, 2, 3. Taman. Da popunimo ono. I ovdje ide jedna i ovdje. Sada ne mogu sad opet da idem do tamo čak. Aj sad ćemo samo tu da stavimo. A daj. Vrata. Da, ne. Toliko. Nie. Aj samo da uzmem ovo dva sprsa. Da. Ovdje će to moći da izgleda. Neće moći, nego ima tako da izgleda. Da. Sada ćemo ovako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 5. Ovako. Ovako. Sada isto. Ovdje 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. 1, 2. O, ima. Ne znam da brojim. 1, 2. I ovdje sve staklo. Osim ovdje. 3, 4, 5, 1. Tako. Ne, dobro sam ja. Da, tako. Ovako će da izgleda. Čekaj. Da, ovako. To manje. Lepo kako sam mislio. Ali ovdje isto. Da ima. Da, ostalo bi mogao da popunim. Običnim ovim. Da. Sada, da li da pretvorimo, da, pretvorit ću slabove. O, to. Ja ću ovo da iskopam pa se... Ok, čak više i nema. U stvari samo da uzmemo ovo. I ovo. I to da stavimo. Čisto da ne bude. A ovdje ćemo da stavimo pune blokove sa kreveti i tako. I da...
više ne mogu da dovršam kuću. Možemo da odemo u mine. Ali imamo 4 stika. Ok, ajde samo da napravimo torčeve. Uzmemo meso. Napravimo torčeve. Ne, pogrešno. Ok, idemo sad. Da možemo na primjer ovako. Ispod kuće. Aj, mi se vidimo kada ja nešto nađem. Ok, pukao mi je kramp, ali ništa nismo našli. Kopamo ovako do 10. levela i onda ću da... Ok, 39, ima još da se kopa. Samo da isključim. I da, ja ću dok ne budem snimao da malo kopam, možda čak i dođem do 10. levela, pa napravim da bude ono 3 bloka i tako 3 bloka i onda to bude 12, 11, 10 i 9. I tu najviše ruda nađemo, tačnije više se tu nađe irona nego na primjer na 30 i 29 i tako. Pa da. Ok, mislim da bi to bilo to za ovu epizodu i vidimo se sledećoj i ćao!